Mi nastavljamo beogradske priče o ženama takođe, ali sad iz nešto drugačijeg ugla. Koliko su žene danas jake u Srbiji i koliko su prepuštene sebi, koliko su pak krenule linijom manjeg otpora ili su to učinili muškarci? Jesmo li opterećeni feminizmom ili ne? Mi vam to pričamo kroz predstavljanje jedne interesantne izložbe koja će sutra biti otvorena u našem gradu i koja se upravo bavi ovim pitanjem, ali više o čitavom konceptu reći će nam autorka izložbe Aleksandra Popović, fotograf. Dobrodošla. Bolje vas našla. Dakle, kako je došlo do ideje i kakve su to žene danas oko nas u Srbiji i šire? Pa do ideje je došlo, mislim, na ideju sam došla sasvim slučajno, sasvim nekako, samo je bio trenutak. Kada mi se Iva pojavila na snimanju, devojka koja se bavi Instagramom konkretno. Radili smo neke fotografije za Instagram njoj i onda se ona pojavila, he, hoćeš ti me slikati u muškim gaćima? Onim belim. I ja sam rekla, da, dobro. A par godina unazad se ja sa drugaricama šalim kako muškarci više nisu ni džentlmeni, ni onako sve idu linije manjeg otpora i to je sve zato što ne nose više te bele muške gaće. Tako da je sve tako krenulo. Ali se posle onako gradio projekat i bio je ceo proces koji se završio u petak. Da. Mi ćemo, evo, i gledamo da upravo delić fotografije koje će sutra biti izložene u Beogradskoj galeriji Ozon. Dakle, žene u muškim belim gaćama. Gde su žene u toj cijeloj priči? Koliko su žene zaslužne za to što muškarci više nemaju onu ulogu koju su imali nekada? Ili su muškarci pak tu krivi? Pa ja mislim da smo svi krivi. Koliko i žene, toliko i muškarci. Ok, mislim, trebalo je osloboditi se nekih stvari i trebalo je... Mislim da žena i kreni da radi i da bude svoja i sve to, ali mislim da su tu muškarci izgubili na jačini. Tako da to je priča ono šta je stari. Kokoška ili jaje. Kokoška ili jaje. Ali generalno, eto, na primjer, ja u svom okruženju imam dosta jakih žena i uopšte nijedna od njih nije ona koja ja hoću da budem jaka, nego se sve stvari egzistencije, sve moraju da budu jake da bi preživele, da bi se izborile. A šta znači jaka žena? Je li to ona žena koja radi, zarađuje i sad kao zbog toga je nekako, kako da kažem, prenatrpana obavezama, a ne bi trebala da bude? Šta je jaka žena? Pa... Po tebi? Po meni. Da. Pa ima različitih tipova. Mislim, konkretno sad za izložbu neke žene koje sam fotografisala, dobila sam komentar pa one nisu jake. A ja baš mislim da jesu, jer svaka ima neku svoju priču i neke trenutke gde je bila jaka i mislim da ih ne prepoznam. Mislim, ja tu i moju majku ubrojam koja onako izgleda kao prava žena, dama, slaba, a to što je iznala u svom životu nikad niko ne bi rekao ko je poznaje. Tako da u principu mislim da te žene koje sam ja okupila možda nekome neće biti jake, ali svaka ima neku svoju baš onako dobru priču. A po čemu u nekim ljudima neće biti jake? Kako da kažem, jel uz fotografiju stoji neka njihova priča i kako će uopšte ljudi znati njihove priče ili će ih negde zamišljati? Pa neće ih znati. Ja sam to pokušala da dočaram njihovim reakcijama, jer pre fotografisanja mi smo imali ispijanje kafe i razgovore na tu temu i, na primjer, neke žene koje su u javnosti stalno nasmejane i koje nikad ne možete da vidite namraštene, one su na fotografijama baš namraštene. To su bile neke trenuci gde su se one opustile i stvarno se je video taj neki teret koji nosi. Od ujutru kad ustanu do uveče kad legnu, one su non stop u nekoj juljnjavi, non stop i da izgledaju dobro i da urade sve što treba, što im je na tom danu kao zadatak, do toga i da budu one. Mislim, ali danas nas generalno i vreme melje i
treba se izboriti sa svim. Da. Sutra na Beogradskom otvaranju izložbe, kada budu bili neki muškarci i kada budu gledali ove fotografije, kako oni da pomognu ženama? Što da rade da se te žene bolje osjećaju i da ne budu tako jake, odnosno više jake no što treba da budu? Pa prvo da... Ono, po muškarci, tebi. Opet po meni, dakle, po tebi. Pa ja sam već fotografije pokazala nekim muškarcima. Mislim, prvi je Kustos koji je napisao pesmu koja je... kako da kažem, baš feministička i mislim da nijedna žena tako ne bi sročila toliko grubo. I baš je bilo pitanje, neke su se čak i žene onako, u ovoj previše, ali ja sam išla sa time, kao i što su fotografije neke malo previše, tako je i ta pesma koja ide u celu priču. Ali muškarci, ne znam, oni su, pošto su neki već videli, videla sam reakciju, neki su bili, uopšte nisu videli point, oni su samo videli neke žene u belim gaćima i bilo je wow, super, super izgledaju. A neki su, mislim, malo su se ono, kao da nije im se svidela tema. Mislim, nije im se svidela zato što im je tu, osjetili su se ugroženi. A kako da pomognu ženama ili žene njima? Pa bez obzira, mislim ovako, i žene koje deluju jako, koje deluju da im niko ne treba, mislim treba im i te kako i onda samo je poenta da budu jači od njih. A svaka žena će pustiti da neko bude jači. Samo da se pojavi taj neko. Samo da se pojavi taj neko. Dobro, kako si birala modele za fotografije, kako je išao taj izbor, odnosno čime si se rukovodila? Pa krenula sam od žene svoje okoline. Pa preko, svaka je imala da preporuči neku, svaka je si čula da ima tu priču. Onda dosta, pošto dosta znam i ljudi, mislim žena iz javnog života, i onda sam, tako kako sam sretila ženik, uvek me pitaju šta radim, kako je uvek. Hoću ja. Ja sam ta žena. Da. Ja sam jaka. Da, tako da na kraju suma sumarno 29 žena. Toliko sam stigla da islikam, bilo je još u planu, ali jednostavno i galerija ne može da podnese, ali mislim da ću nastaviti sa ovim jer i dalje, mislim, ta izložba će ići, tako da projekat sam po sebi nije gotov. A, da, dakle, bit će i druge i treće etape. Da. Hvala puno, Aleksandra, na izdvojenom vremenu. Dakle, pozivamo Beograđane sutra o 19 časova, je li tako? Galerija Ozon, to je... Uzun Mirkova. Sad su se preselili, da. Hvala puno još jednom i puno sreće u daljem radu. Hvala.